I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto portfolio, našu nedeljnu emisiju gdje pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. Kao i uvijek na početku da se zahvalimo menjačnici ecr.rs, kod njih možete kupiti brojne kriptovalute, preporuka trenutno zbog transakcija i svega idete na Litecoin, pa Litecoin prebacujete u šta god poželite kasnije. Tako da, linkovi su dole. Jedna luda nedelja je iza nas, luda po mnogo čemu. Ne znamo dakle da počnemo. Ajde samo da vidimo gdje je Bitcoin sada. Sada smo na nekih 61-62.000, što je dobro. Juče smo čak imali pokušaj da padnemo ispod 60 i nije se desilo, što je također onako prilično dobro. Ima par zabrinjavajućih stvari, ali ajde prvo da krenemo od nekih smešnih vesti. Dakle, možete pratiti inače i na Twitteru mene, tako da link dole, pošto smo već najjači na Telegramu, da budemo najjači i na Twitteru, a i na YouTubeu smo najjači, tako da sve ukupno. Dakle, šta je bilo? Turska zabranila Bitcoin, sad nisu zabranili Bitcoin, nego su zabranili Bitcoin plaćanja. I najjači su naslovi, ovi ovakvi, kao Bitcoin feels the pain, kao Bitcoin je pao zbog toga. Nije pao on zbog toga, pao je zbog tradera koji traduju novu vest. Znači, neko dođe, vidi, možda će da padne zbog ovakve vesti, daj da shortujem, daj da dumpujem. I onda se desi dump, bez obzira što Turska apsolutno nema nikakav uticaj na Bitcoin. Potpuno je nebitno da li je banovano ili nije, a opet, sa druge strane, suštinski nije banovano, nego je zabranjeno su plaćanja u Bitcoinu, a vi opet ono, između sebe možete da radite što hoćete, tako da ništa u suštini nije promijenjeno, osim da eto oni ne mogu da, na primjer, ne možete da platite nešto u kriptu, što svakako niste ni mogli, ali na primjer je problem ako ima neki servis koji se bavi kupovinom i prodajom, e pa oni na primjer neće da rade, tako da u suštini zeznuli su sami svoju privredu, ali dobro, kad su u strahu, zašto su u strahu? Pa zato što imate 16% inflaciju, što je apsolutna katastrofa i jednostavno nije skoro viđeno da nije to neka, ne znam, nija ono, mala zemlja, nerazvijena i tako dalje. Ipak je Turska ogromna. Tako da sa te strane Erdogan se plaši ili šta već. Mislim, sami znate da je tamo politička situacija dosta zabrinjavajuća. Svakako Bitcoin nudi ono što oni pokušavaju da uzmu ljudima, to je sloboda. I naravno da se ovako brane, isto kao i u Kini da je jednopartijski sistem. Dakle, manje više svi ti režimi se ponašaju isto kada dođe neka nova tehnologija koja ljudima nudi slobodu. Tako da svakako ovo ne bi trebalo uopšte da utiče na Bitcoin, ovo su odlike koje dođu pa se menjaju, a sa druge strane niko ne može da ukine Bitcoin, tako da ništa nisu uradili u suštini, nego eto tako. I onda su traderi uzeli i na tu vest onako lepo dumpovali juče, što je... Pazite, opet došli smo na all time high, logično je bilo svakako da bude dump, ovo ja mislim samo pomoglo ili je kao izgovor za dump, ali očekivano je. Uvijek kad dođete na all time high, uvijek posle toga bude mali pullback, to se manje više i desilo, tako da ne vidim ništa strašno što se tiče te vesti i to je to. E sada, ako gledamo altove, i jao. Ne znam da li ste ispratili Dogecoin juče, ali verovatno jeste. Išao je čak do 40, evo ovdje imamo 43 centa, mada je na Binance, ja mislim, išao i do 45 centi. Ovo je chart koji ne može niko da analizira jer je nenormalan. Dakle, veliki hype oko Dogecoina, svima to delo je jeftino, pristupačno, haha za zezanje, boleće mnoge, ja se nadam da zaradi svako, samo opet budite veoma, veoma oprezni. Ovakve stvari znaju mnogo da bole, tako da još jednom oprezno sa Dogecoinom, sve je super zabavno dok skače, čim se okrene, bit će jao kukulele. Tako da ako možete, ako ste sposobni, iskoristite sve ove koine koji tako nenormalno skaču i obezbedite posle toga te profite. Što se tiče drugih nekih koina, pa zanimljiva je situacija, Litecoin, prošlom ili pretprošlom live-u sam pričao ovako da je undervalued i da će vrlo brzo da skoči, došli smo do toga, Bitcoin Cash konačno, dopunio sam se sa malo Bitcoin Cash-a na nekih 500 kad je bilo ono padanje,
jer se kupuje kad pada, ne kad skače, ali dobro. Tako da, odličan trade, Litecoin odličan trade, Dogecoin, imao sam nešto sitno od ranije, prodao sam sve na 38, ali baš sitno. Chainlink, evo ga konačno preko 40, Chainlink tako lagano, stoji, pa probije sledećih $10, pa stoji, pa probije dalje. VeChain, apsolutna eksplozija, Stellar se fino drži, Tether opet lepo skočilo ovih dana, itd., da, i Tron je imao dobar skok, ako pogledamo, u stvari ovako, vidimo čuda, ETC, znači, od nigde, što je relativno bilo očekivano, jer ono kao ETH skoči, obično se desi, ali uzmite, pogledajte malo ovu listu, barem vi koji ste, evo, odavno, da kažemo, u kriptu. Dakle, stari coin. Dakle, bukvalno svakinta se preliva u ove stare coine, koji možda jesu, možda neki nisu, dostigli svoj stari all time high i bukvalno se svi redom pumpaju. Dakle, to su oni mini ciklusi o kojima vam stalno pričam, gde neka grupa coina skače. E sada, bukvalno možete da vidite da skaču stari coini, znači stari coini koji nisu mnogo skakali. Ajde, Sia tu i tamo jeste, ali opet spada u tu neku grupu starijih coina, znači pogotovo ETC koji nije rešio svoje probleme, ajde dođu da ne komentarišem, Horizon, ne znam šta toliko novo ima kod Horizona, pa da skače toliko, ali ekstra, Nano, mislim, koji je ono totalno nebitan, $10, Bitcoin Cash isto totalno sranje, ali iskoristiti da se zaradi, ajde Digibyte negde ok, Neo koji je isto bio potpuno mrtav, sada će ponovo da prave neki rebranding, to im izgleda kao formula, kad ne znaš šta ćeš ti uradi rebrand, pa eto skoro $100, bio ispod 10 često, njega srećom imam nešto. Tako da mnogo starih coina je skočilo i eto možda to nije nešto loše da se potraži da vidite neki stari koji nije skočio, jeste malo rizično, ali vidite šta se dešava. Da, DCR sam kupovao na $15, ovako finu količinu, nisam prodavao ništa između kida, znači nema greške kad je, opet kažem, kad je hype, kad je FOMO, mnogo je teško da napravite grešku. I s druge strane, apsolutno nemojte u ovakvoj fazi bula, kada se približavamo, to jest kada imamo dramatičan pad Bitcoin dominanca, nemojte da tražite logiku u nekim stvarima. Ja razumem da ono možda bude kao frustracija, uložio sam u neke pametne coine, nisu skočili, vidi ga Dogecoin skoči ono tipa 4 puta. Nema logike u bulu, apsolutno nema logike, presipava se iz jednog u drugog da se prave profiti na brzinu, tako da nemojte uopšte da se čudite, ovo su potpuno standardne situacije. Ono što malo brine jeste da altovi skaču toliko nenormalno, to, gledaj ga Nano, ode na 11 dok pričamo, to može da bude dosta problematično, to je često znak da može da krene pad, ne očekujem da će to sada da se desi, ali oprezno. Idemo dalje, Binance burnovao novu količinu coina, bukvalno 1.100.000 skoro BNB-a burnovano, pola milijarde dolara su spalili i to je super i oni stalno to rade i to održava cenu. Dobra stvar, mislim ono. E sad, Bitcoin hash rate, novi rekord postignut, sad kada skače još Bitcoin cash, znači ludilo je, ljudi, majneri, razvaljuju se sada majneri, sve me mrzi da upalim ovde da majnujem, ali ono, možda i upalimo nešto. Bitcoin cash and Ethereum, triple digit rallies, what the forks, čude se ljudi, to je ono što vam kažem, znači, eksplodiraju coini koji nisu skakali, isto tako je bilo, isto tako sam zaradio ono nenormalno sa 60 satošija na 1000 i nešto satošija sa onim Tesla coinom, glupošću koja je skočila, zašto? Zato što nije do tada skočila, bez razloga. Tako da to se dešava. Inače opozicija sada glasa, inače u Turskoj, za BTC, a vlast protiv, tako da vidjet ćemo da li će i ko će skupiti političke poene. Hteo sam još jednu samo stvar ovde da vam pokažem, a to je Coinbase. Znači, Coinbase je odradio svoj IPO
izašli su na berzu i ovo je ono što se desilo sa cenom. Znači, prvog dana ja sam ovo pratio bukvalno iz minuta u minut kad je to izašlo. Dakle, ogroman skok, pa pad, pa ttt, pa stagnacija, pa sad onako neko poboljšanje cene. Krenulo je na 250 dolara, to jest oni su interno radili 250 dolara. Da, to u kriptu ne sme, ali kod njih sme. Kad se da radnicima na 250, recimo šerovi, ali u kriptu ako to radiš, to nešto ne valja. Znači, jao, kakvo licemer je uvek bilo na tom Wall Streetu prema kriptu. Kad oni rade, okej je, kad ti radiš, ne može. Pa, ko si ti da budeš bogat? Tako da, to je situacija. E sad, da pogledamo još neke coine, Swissborg recimo, šta radi, dosadan je nešto u poslednje vreme, ali to je ta faza akumulacije, treba da izađe staking za Bitcoin, treba da izađe povećanje verovatno stakinga za same Swissborg tokene, to bi sve trebalo da donese neki boost u ceni, tako da lagano, strpljivo. Šta smo još imali, ZeroSwap, pa ništa, kupovao sam ga i dalje, mogu da vidim da se brojke što se tiče stakinga povećavaju, znači ljudi stakuju sve više, coin pada, što je sasvim ok, traderi se igraju, trenutno nema nijedan aktivan IDO, čim bude, verovatno će skakati, i tako dalje, tako da ima tu svega i svačega, možemo čak evo, otići ćemo i na drugu stranu, čisto malo da se pozabavimo time. Idemo druga strana, MCO razvaljuje Monacoin, bukvalno, brate, ja mislim da im sajt i dalje izgleda isto kao što je izgledao pre 100 godina, bukvalno isto izgleda sajt, neverovatno, haos i to sad skače bez razloga, mislim možda ima nekih razloga, ali ono, Bytium, sećam se to sam minovao sa onim RTX karticama, tako da evo ga ovaj Populous, isto to je staro nešto bez veze. Tako da ima altova na sve strane koji eksplodiraju. Tako da iskoristite ove skokove, budite oprezni, budete pametni, pa ono, idemo u milione. Tako da, eto drugari, to je to. Lepo je vidjeti ovde i Polkadot koji je na all time high-u i još neke tako kojine koji su ono, kvalitetni da rastu lepo, tako da ima svega, ima i ludosti, ima i nešto što ajde kao logično, tako da samo oprezno, sutra je nedelja, preko vikenda obično se dešavaju svakakva čudesa i još jednom budite oprezni, tako da to vam je za drugari, ako vam se dopao klip ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.